Sećate se besankinih reči, sreća je lepa samo dok se čeka. Tako vam nešto i sa brakom. A posebno kad se kupuje zlato, vereničko prstenje, burme. To su najlepši trenuci kada stvarno se veruje da će taj bračni put biti zlatom posud. Milena Panić-Simić iz Zlatara Tanić trudi se da pogled na burmu ili na prsten bude taj koji će nas podsjetiti šta nas je u stvari motivisalo na venčanje. Dobro jutro, hvala što si došla. Koliko je važno da imamo lepu burmu ili lep verenički prsten i zašto je to važno? Jer to stvarno bude trajni podsjetnik na najlepše trenutke? Naravno, to je trajni doživotni podsjetnik na tu ljubav. Naravno, to je mnogo bitnije ženama nego muškarcima, tako da... Stvarno? Pa da, u principu da, tako da ne mnogo više vremena i posvete tom biranju burmi. A dođu nekad muškarci sami u izviđanje situacije? Pa reći sad, uglavnom su to žene, one sve pogledaju prvo na sajtu, zatim dođe same, pa onda dođe sa svojim budućim suprugom da pogledaju i da probaju zajedno. Sad ćemo da vidimo, recimo, koji su predlozi za burme ovaj sezona svadbi. Koliko ranije bi trebalo doći prevenčanje da se izabere burma? Idealan rok za izradu burmi, što se radionice Zlatare Panić tiče, je od 10 do 15 dana. Mada naravno, ako neko zakasni sa porudžbinom, burme mogu da budu i mnogo brže gotove. Ove cene koje vidimo, to je po komadu, ne po paru, tako? Ne, sve cene su za par burmi. Za par? Na vašem sajtu su sve cene za par burmi. Odlične su cene. Da, odlične su cene, s tim što naravno mladinci nisu obavezni da uzmu identičan par burmi, mogu da izaberu iz bilo kog kompleta koji njima odgovara. Okej, sad je shopping weekend u Zlatarama Panić, petak, subota, nedelja, da li će biti popusta na burme? Da, na burme će biti ubedljivo najveći popusti, od 10% do 30%. Pa to su onda još, čini mi se, najbolje moguće cene. Najbolje moguće cene. Belo, žuto, sve vrste zlata. Sve vrste zlata, sve kolekcije, znači naše auto burme, burme od platine, burme sa keramikom, klasične burme, baš sve. Šta je sad najpopularnije? Ali, pazi, najpopularnije, pitam te i za savjet, dakle, da se ne luduje mnogo da bi to što se uzme moglo da bude... da se nosi sa ponosom i za par godina. Dobro, u principu sa klasikom najmanje može da se pogreši. Znači, parovi koji uzmu klasične burme, to je nešto što će biti klasika i za 50 godina, što je uvek dobar izbor. Čega se nikad neće stiditi? Nikada, naravno. I on će se slagati za ostali nakit, što je isto jako bitno, pogotovo za ženu. Šta se više kupuje? Belo ili žuto? Belo, zlato, definitivno. I dalje? Da, i dalje. Može burma da bude srebrna? Može, naravno. Ako je neki studentski brak u pitanju. Pa, možda, da, neko malo povoljnija varijanta, mada ima dosta muškaraca koji, na primjer, ne mogu zbog posla kojim se bave da nose burmu, i s tog razloga traže neku najjednostavniju burmu. Ko, na primjer, ne može da nosi burmu? Pa, na primjer, evo, hirurzi, grubo rečeno, automehaničari, ljudi koji rade dosta sa rukama, na primjer, sa strujom, oni, po pravilu, generalno ne bi trebali da nose ništa od nakita. Dobro, e sad, što se vereničkog prstenja tiče, ko bira? Jel biraju sami muškarci? Uglavnom muškarci sami biraju, da. Kako znaju veličinu? Veličinu ne mogu da znaju nikako. Mi praktikujemo da devojka dođe tek naknadno na korekciju prstena, ukoliko je to potrebno, a svakako ima besplatnu korekciju prstena u našoj radnji. Jel može da se koriguje skoro sve ili na što ipak da se obrati pažnju? Bukvalno svaki prsten može da se koriguje na željenu veličinu. Koji su sad, znam da pre, kad smo mi odrastale, sećaš se verovatno, zapravo ti si iz zlatarske porodice, nisu dijamanti bili baš toliko česti. Sada skoro svaka devojka očekuje da dobije makar koliki brilijant. Evo mi pokazujemo neke od klasičnih modela. I koje su to otprilike cene i neće biti popusta, tako? Da, da. Sad za shopping weekend, 12. 13. i 14. oktobra, na vereničko prstenje sa dijamantima će biti popust 15%. Prva dva modela su baš onako čista klasika. Prvi prsten je sa dijamantom od 0,10 karata, drugi je sa dijamantom od 0,15 karata. To je ovaj, ova dva. Da, to su da prva dva prstena. Na njih će biti popust 15% sad za shopping. Objasni nam, šta je to karat kada pričamo o dijamantima? Težina, to je težina, zapravo grubo rečeno veličina kamena. Ali ovo su trajni neki modeli, čini mi se da to može da se... Da, da. Imate malo ekstravagantnije. Imamo i ekstravagantnije modele. U principu se to najviše odnosi na cirkonsko vereničko prstenje, kao i na našu kolekciju Mocha Play of Colors, to je prstenje od zlata i keramike sa dragim kamenjem, to je baš onako totalna avangarda. S tim što ti dijamantski modeli su uglavnom najčešće dosta klasični. Koji je najskuplji vernički prsten koji u ovom trenutku imate i od čega je on napravljen? Naravno, dijamant i belo zlato, cena je onako dosta velika i to je dijamant od jednog karata. Pričamo o hiljadama evra, jel? Pa da. A će na njega biti popust? Pa bit će. To je već, uštedite jedan auto, otprilike, kad kupite taj dijamantski prsten. Ok, vi imate i srebro, da ne zaboravimo da kažemo, i na njega je popust iz ovog vikenda. Srebro je na popustu ovog vikenda 20%, znači u svim našim radnjama, na tri lokacije u gradu, sad za shopping vikend, popust na srebrni nakit je 20%. Mnogo lepo sve ovo izgleda, jer može, jer se dešava da dođe, uglavnom pričamo o ženama koje nose nakit, da dođe žena i da sama sebi kupi nešto, nakon svoju dušu. Da, to se vrlo često dešava. Sjajno. Da. Jesu srećni? Jesu. To je terapija. Jesu.
Pišite mi, naravno, kada muškarac bira poklon za svoju ženu, ostavljamo opciju da ona može da zameni taj nakit u slučaju da je ne odgovara, znači može da zameni i uzme nešto po svoje. Pa u principu dešava se da menjaju, da. Jer muškarci umeju da pogode ukus žene? Pa umeju, oni neko, tako jednostavno odluče, pogotovo ti muškarci koji su jednostavni, oni su i sami po sebi jednostavniji nego žene. U principu ono što im se dopadne i što misle da će se dopasti njihovoj supruzi, oni to kupe i uglavnom retko kad naprave ovaj promašaj. Ako se sad kupi nešto na Shopping Nikita, takođe može da bude zamenjeno? Naravno, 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 pod uslovom se ne nosi, svakako klijent imaju mogućnost i pravo da zamene taj nakit ako im ne odgovara. Mnogo hvala Milana što si bila sa nama. Dakle, sve Panić, Zlatare Panić, koliko ima beše objekata? Tri, mogu da pomenu lokacije. Naravno, naravno. Zlatskog gospodara Vučića između brojeva 220 i 222 na Zvezdari, zatim Bulevar Kralja Aleksandra 199A i na Novom Beogradu u naselju Belvil, Đorđa Stanovića 9A. To vam je dobra lokacija, da. S obzirom na profil stanovnika Belvila. Pa dobro, i profil stanovnika i dosta ljudi sad generalno radi na Novom Beogradu i živi, tako da zbog istog razloga smo otvorili radnju na Novom Beogradu. Mnogo hvala što ste bili hvala sa nama. Mali vodič kroz kupovinu onoga što vredi. Znate šta je u stvari najviše vredi? Kad nekome napravite sreću u životu. Kažu da je zlato doživotna investicija, ali...